Još kao klinac uz pomoć pištolja, noževa i šaka pokušavao je istjerivati pravdu. Bilo je to vrijeme kada je u društvu vladalo sveopće nezadovoljstvo. Najveći neprijatelj bio mu je, kaže Željko Ražnatović Arkan, stoga je svoje ljude ubacivao u njegove redove kako bi ga imao pod kontrolom. Tako da sam uvijek nekako korak napred bio u tome da saznam kada on zaista definitivno želi da mi skine glavu. Pa sam imao dve solucije. Da napravim sajstep, da se sklonim, da pustim vreme da zatrpa to, tu moju kontraagresiju ili njegovu trenutnu agresiju, ili da napadnem. Nekoliko puta sam napadao, nekoliko puta sam se izmicao, ali u principu smo bili onako kao dva sparing partnera koji su se samo mirisali i odmeravali na jednoj lepoj distanci. Jeste li spavali s Arkanovom ženom, Cecom? Ne, nisam spavao. Jeste se ljubili? Ne, nisam. Unatoč svemu, sretan je, tvrdi, što ni Arkanov ubojica. Ja se Arkana nisam ni malo bojao i da sam uvijek bio spreman da mi napravi neko zlo, a Boga mi i on je bio svjestan da ja mogu veliko zlo da nanesem njemu. Bili smo spremni, ja i on, da idemo do kraja u tom našem sukobu. Golubović napominje da se kaje zbog života kakav je vodio, iako zvuči bizarno, smatra da bez toga ne bi mogao razlikovati dobro od zla i danas živi pod 24-satnom zaštitom. Unatoč svemu, kaže da je ponosan na svaki od 2000 ožiljaka na svom tijelu. Evo, na primjer, ovdje je jedan metak koji me stalno podsjeća na jedan neuspjeli atentat u Atini. Ja, na primjer, znam počinioce tog sramnog čina na mene i znam gdje žive, šta rade, sve. Ali sam se sažalio na njihove živote. Jedan je od aktera dokumentarca Vidimo se u Čitulji koji govori o beogradskom podzemlju 90-ih. Jedino sam ja živ. Znači, od zvučnih imena. Uostalom, u gradu Beogradu i jeste ostalo par nas koji su kao zvučna imena u kriminalnom. Jeste vi na piramidi što se tiče srbijanskog krimiljeja? Pa ne znam, neki kažu ovo ili ono, mi simpatično, mene drugari simpatično nazivaju gospodarom grada. Svijet danas ide u krivom smjeru, a mladi ne poznaju vrijednosti, upravo stoga u medijima govori o svojoj prošlosti. Nemojte se baviti kriminalom, jednog dana, koliko god da ste dobri u tom pribavljanju te imovinske koristi ili čega već, da će vam presesti ako budete ukrstili rukavice sa zakonom. Mislite li da ćete umrijeti prirodnom smrću? Nadam se. Trudim se i sve dajem od sebe da ubedim i te neke potencijalne ubice mene, da im kažem, ljudi, ostavite me na miru, ja sam 40 godina sada, ja zaista nikom ne smetam. Kristijane, kome je bilo u interesu da sruši legendu o posljednjem donu Beograda, posljednjem preživelom iz filma Vidimo se u Čitulji, da tebe predstave kao narkodilera koji eto u crkvi prodaje na gram ko neka deca od po 10 godina što rade? Pa eto, samo ste rekli tim tonom kojim ste rekli da sam ja to uradio i svako ko me zna već godinama i celoga života znaju da sam ja protivnik svih poroka, a posebno narkodileri, pa u interesu moguće da je dilerima ili oni koji štite dilere. Pa je to ispalo tako, pojavio sam se tu previše popularan, previše sam se isticao u nečemu i uvek je bilo tako, ja sam se isticao, ali na kraju je ispalo da je to ipak sa neke žuta klima, neke demokrate koje sam ja tada u to vreme išamarao, oni su bili zaista na velikom nivou i financijskom i moćnom. I jednostavno su odlučili da me sklone. Šta si ti njima smetao? Ti si držao govor ispred vlade sa Cecom. Da li ih je to povredilo? Pa ne sa Cecom. To je tada bilo, tad je bio Vojislav Koštunica, ja sam bio radikal, a čak nisam prišao radikalnom autobusu koji je bio levo u Nemanjinu s leve strane, bliže vladi.
Ja sam se popio, mene narod jednostavno podigao gore. Jer ja imam tu karizmu, ja imam taj stil, ja imam sve ono što treba nekom idealnom vođi u tom smeru. Ajde patriotizam, ajde snaga, ajde ta elokventnost. I ja sam se popeo na jedan taksi koji se ulubio i rekao, onako zbunjeno, ja mislim čak da me nije mnogo ljudi ni čulo, neki megafon ono socijalni nije moglo da se ni čuje. Ja sam rekao, sada su uhapsili Legiju, ubili su Arkana, prodali su Miloševića, ako treba, zovite me, ja ću da vas vodim. E, to je bilo nekako za njih para provokativno. Šta sad ti izigraš nekog od tih trojice? Šta ti sebe namećeš kao nekoga vladara, nekog novog komandanta ili šta ti ja znam? Tu sam bio sa nekim gardestima. A je Ceca bila tu i Ceca nešto bila? Ja mislim da je Ceca došla pre mene 10 minuta, isto na tom mjestu je bio i možda Velja Ilić, ne mogu da se setim tačno, održali su govor. I oni su mi rekli, bili su i oni, održali su govor. To je povodom onog ubijanja dece u onome i paljenje bogomolja na Kosovu. Ja sam rekao tada, skupit ćemo se, možemo da se skupimo 1000 ljudi, svi imamo ratne iskustva, krenut ćemo dole s oružjem u kolima. Mene sa nepoznatog broja, iako imam za skrivanje, za blokadu, identifikacije i svega toga broja. I zamislite da su oni to probili, ja sam tada shvatio ko mene zove. Neko je rekao, jedan telohranitelj moj je rekao iz grupe koji je prepoznao glas, on misli da je bio tadašnji načelnik policije ili direktor Milošević. Ne mogu da se setim. Mislim da je Jocić bio... Joči je bio ministar, a Milošević je bio direktor policije. Evada. I vajde ga je on prepoznal, on je bio u tim jedinicama i tako dalje. I skupljaluci su sa svih strana, i žandarm, i ovi, i oni, svi momci koji smo se mi poznavali negde u toj priči, ratište, patriotizam, dokle više oni da pale ovo ono. Ti klinci što su palili tamo džamiju ili ovo i ono, tada mi se onaj... Jusuf Spahić. Ja sam jedno pismo napisao demanta iz zatvora koje nisu isto dozvolili da sam ja pozivao na nasilje, da sam ja pozivao da se pali džamija. Pričalo se da je grb sa hrvatske ambasade kod mene kući sav olupan, onaj znak. Sve su to bile nebuloze. Ja sam jednostavno došao tamo, narod me je podigao. Ja sam rekao tu rečenicu i ništa više, jer se nije čulo. Kod svojih radikala tadašnjih nisam otišao da nešto talasam. Otišao sam s tog mesta i krenula je nenormalna hajka tada. Tada sam i ja bio uhapšen. Odmah malo nešto je prošlo vremena, tada sam im seo na žulj i tada su mi isto spakovali za onu takozvanu iznudu nepostojeću. Za 3000 evra tuđega duga i još nešto, znači i prvi sam bio osuđen pored Zemunskog klana, pored Jotkine grupe, pored Makine grupa, pored svih grupa na specijalnom sudu. Istorija srpskog pravosuđa je morala Kristijana Golubovića za jednu nepostojeću iznudu da osudi na specijalnom sudu prve. Znači, ja sam poznat po tome da sam ja otvorio, znači, praktično presudom prvom u specijalnom sudu kao moja grupa. A da vi vidite tu moju grupu, ja sam ih nazvao grupa Pere Kvržice, znači, ili Tom Sojera, nikako drugačije. Ovo je moj ortak, ima udarac 6,5 tona po kvadratnom santimu, što je ravno ujedu mladunčeta Bele Ajkule. Dolazi sa operskom pevačicom, pa šta hoćeš još? Pa šta lupaš bre, kakva opera bre, ko to još sluša danas? Ja. Ma slušaj on operu, ali se stidi, znaš, evo... Pre neki dan mi traži da mu kupim vesla. Ja ga pitam šta će ti vesla, kaže da vozim Dobrilu po Labudovom jezeru. A to nije opera, to je balet. Pa šta zna, on, mislim, trudi se, šta će čovjek? E, dobar dan, ja sam Jordan, sad ste vi moj gost, a vi, damo, vi ste sigurno onaj kololololaraturnik sopran.
Nisam, ja sam meco sofram pogrešila. Ma to da, sam mislio, to samo vi da, sedite hvala, kao kod svoje kuće. Izvolite, hvala. Bubo, dođi da primiš poružbi. Ljubav, vete, dođi da upoznaš legendu koja hoda. Buba? Molim. A ovo je njegova devojka, operska pevačica i diva. Vanja, Tamara Nikolić. Drago mi je. Jao što vam je lepa haljina. Hvala vam, niste baš. Hvala. Ja ću mleko, a ti duša? Ja ću čaj sa medom. A da probate neku žestinu, imamo domaću iz hrastovog bureta. Ma kakvo bure? Ja mrzim alkohol i one koji ga piju. Naš mala ima jednu mamu. Koju? Zato što je s tobom. Ja, nije sa mnom, brate, volio bi, ali... Šta, još ništa? Ma ništa, Čalet. Mnogo je lepo, mi smo prvi put ovde, tako je starinski, rustično. Znate, ja volim stare, dobre vrednosti. A, baš mi je drago za vas. Zašto ti konkretno osuđen što si šamarao Milorada Majkića? To je druga priča, to je prvobitna priča. Kako sam ja došao uopšte u Srbiju iz Grčke? U kojoj sam otišao da ne dolazim više ovde. 98. sam došao pod okrijem i uniformom nekom kojom ja nisam trebao da nosim. Sam bio na Kosovu teško ranjen po tuđim imenom. Jedva ostao živ, 22 dana kome. Vratio se, znači došao ilegalno u Srbiju. Bio na Kosovu, ratovao, nikome se nisam hvalio. 98 dana sam bio na Kosovu do ranjavanja i nosio sam 92 masku. Čak je noću kad sam spavao nisam skidao. A poznato je ko je nosio, šta je nosio, kako je nosio, kvalisali se, mi smo ovo, mi smo ono. Znači, otišao sam u bolnicu ovde u Srbiji privatnu, jedva ostao živ i vratio se kod žene i dece. Lokal 600.000 eura u Grčkoj, papiri, žena zdrava, prava, sve sam imao. Potrebno da do kraja života živim normalno i mirno. Međutim, nekome, posle mnogo godina, to jest 8,5 godina, pada na pamet da mene pre Sablje 2 meseca traži za jedan šamar Miloradu Majkiću u Čumićevom sukačatu od 94. godine. Priča je apsurdna. Šta se zapravo desilo u Čumićevom sukačatu? Ja sam tog dana došao da kupim lokal od nekog Miše Diklića, koji se sebe nazivao sekretarom za zdravstvo. Da li je čovjek ostao, da li nije, ja u to nisam. Ja ga tog momenta upoznajem u nekom kapiću princ. I kažem ja njemu koliko košta ovaj lokal. On lupa neke cifre od 350.000 maraka. U to vreme Čumić je bio jako popularan. Preko puta Aleksandar Kazino, ja nisam ni znao ni ko je Majkić. Ja ću saznati za nedelju dana, raspitivajući se koga sam ja to ustvario i šamaru. I ovako sedeli smo ja i taj Mastif, još jedan Dragan i Miša Diklić. Ta dva čoveka su bila sa mnom. To je jedan poznati klinac bio, tada u to vreme moj drugar. I ovaj Dragan je bio čovek koji je imao na dozvolu pištolj, koji je bio od mene plaćen uredno da me prati, da me štiti kao telohranitelj. Miša Diklić isto imao 5-6 dozvola za nošenje oružja, imao jedan veliki pištolj kod sebe. Mislim, to ću sve saznati na posledku, nakon nekih pola sata. Prolazi jedna grupa, neki kao gorila tu i Milorad Majkić sa jednom frizurom kao ono, znate, kada pudlicu gurnete u vodu pa onako mokre lokne, nos slomljeno onako, vidite, šimike prolazi pored, ono je onako robusno. Već na prvi pogled amozitet, vidite da čovjek ne pripada tom gradu i tom ponašanju. Prolazi, ja nisam znao da se on zakačio sa ovim Mišom Diklićem, jer imaju nasuprot jedan drugog, imaju lokale. I ja to ne znam, ja dolazim od vas da kupim lokal. Ja niti vas znam, niti poznam, mene interesuje druga stvar. Desi kaže, nećeš da se javiš od kad se postao veliki gazda. Kaže ovaj Miša Diklić njemu, Miloradu Majkiću. On se onako robu, znači, kaže,
S kakvim džubretom sediš? Dobro sam i prošao pored stola. Ja sam tako razumeo. Možda on tako nije rekao ili kako si džubre, nisam trebao da prođem pored stola. Tu je bila neka zabuna. Šta ja radim? Ja kažem, jeste čuli bre ljudi ovo? Ovo se odnosi na nas, ovo se ne odnosi više na njega. Ja mislim da je taj neki pokvareni deo proradio u ovome, da njihov sukob preko mene nešto bude. Sad više, onaj prvi razlog susreta mene i ovog čoveka gubi tu konotaciju i sad mi idemo u nešto drugo. Moj sukob sa čovekom kojeg ga ne znam. Zaboravljamo biznis, ja ustajem, ovaj mali za mnom, ovaj treći, ja kažem, stane ispred vrata, ja ulazim. Jedna gorilčina, ja mislim da je Bosanac bio, pa ima ga jedno dva metra, onako kromanjonsku facu je imao, odelo, kravatu. I kao, izvolite, momci, ovaj, pored mene, koji je bio dečko, izvadi pištu i kaže da se niko nije mrdno. Ja ulazim i u tom momentu, u tom kazinu, negdje je bio s leve strane neki sladoled. Pravo su bili automati za kockanje, pravo iz desne strane. I kao neka kaubojska vrata, izlazi Milorad Majkić, u ruci je držao ogromnu svotu novca. Imao je onaj Cartier pasulj sa jednim panterom, onaj čuveni Cartier, neku torbicu, onako izađe, kaže, šta je bilo, kao, šta je bilo, šta ulaziš ovdje? No. Ja kažem, šta reče ono malo pre, na koga se ono odnosio? Ajde bre, izlazi, kao gleda nešto, neku podršku telohranitelja. A ovaj stoji mali, znači da se neko mrdno, likvidacija ide. Jer tako je bilo i ratno vreme i taj koji je bio sa mnom tada je bio željan samo nešto tako da uradi. I ja onako kako je izašao, rekao, čuj što te pitam ja on. Ali on drza kone nastupi, unose mi se u lice. Ja sam evo, bukvalno ovako, udario ga. Čovjek, ja mislim da je jedno 3 metra ovako lastu napravio. I zakačio ramenom ili rebrima je zakačio neki stočić. Pao dole, prosule se pare, tu je bio lanac, tu je bio Rolex. Da je bilo nekakvog reketa, nešto, ja bi mu sve to uzeo i pazar i sve, pa nek prijavljuje on kome hoće. Međutim, kune vam se, znači nije bilo reči, to je bilo to i ništa više. Ja izlazim tada napolje i kažem, pazi drugi put, kad se nekom s nekim svađaš, prepireš ili bilo šta slično, pazi s kim sedi i šta govoriš. I izađem napolje. Šta se dešava? Kad smo mi izašli napolje, ja i taj mastiv, i rekli onom Draganu sve u redu, koji je isto držao pištolj uz nogu, napolje van lokala, mi se vratimo i to je onaj kafić Prinz što je bio na sredini Čumićevog sukačita. Mi se vratimo na mjesto na kome smo sedeli. U tom momentu ulazi ovaj Miša Dikli s brkovima što smo došli s njim da pregovaramo oko lokala koji je preko puta Majkić. Ulazi unutra i tada postoji verzija da je on rekao, jesi vidio kako si prošao? Sad ćeš od danas svaki dan 10.000 maraka tada da plaćaš reket. Mi to, dajem časnu reč, nikad nismo čuli. Mi Mišu Diklića ne poznajemo lično. Mi smo se upoznali, mi smo Majkića znali kraće samo 25 minuta nego Diklića. Znači, nikakvo prijateljstvo. Mi sedimo, dolazi posljedno 20 minuta interventna. Dolazi brka, stomačena, brkovi, malo peru, ta tu. Dobar dan, ono komunistički, ja kažem, izvolite. Jel imate vi oružje? Ja kažem, gospoda, imaju, ja nemam pištolj. U tom momentu oni kaže, jel ovdje neko pucao, jel bio neki problem? Ja kažem, ne, nemamo nikakvih problema, s kim problema imamo. I ja otvoreno kažem tom, da li ja mislim da je bio komandir među njima, trojice su ih bili, i ja kažem, što, jel, kažem, jel mogu da vidim oružane listove? Ovaj čovjek Dragan izvadi, na CZ-u imao urednu dozvolu,
kad Miša Diklić po njegovom starom tom recetu posjeću, ja njega upoznati mnogo bolje, vadi neki zarđali, Bože, sačuvaj jedno 12 inča, ovoliki pištolj, praktično puška zarđa, ovdje mu ostalo rđe na koži, vadi, demonstrira, vadi kao razglednicu na 66 Roads ono, u Americi, a on ovdje puška, pištolj, revolver, druga puška, karabin. I on to vadi i kaže, ja imam, moj otac je osnivač kontraobaveštajne službe, Diklić, skloni se od stola. I to je upečatljivo za njega da je on, da se ponaša prema policiji kao da je on nadređen. Spominje neke generale, ovo ono, i mi tu kažemo, ovaj, je li opičan ili stvarno ima nečko. Oni se pokupiše i odošli, dakle, zapisali su nešto, da li valjda registarske brojeve tih pištolja ili možda koga su legitimisali. Odlaze kod Majkića. Sede kod Majkića tamo, što čovjek nije rekao. Pokušali su da me reketiraju, udario me šamarom, vraćaju se ljudi, lične karte, zovu pojačanje, uhapse nas, ja idem u zatvor, procesuiram se, idem na sud, zna se kako ide posao. Niko ništa. Ja krajem 94. zaratim tu sa nekim takozvanim narkomanskim voždovačkim klanom i onim Goranom Vukovićem i onom Bagrom. I ovaj, ja put Grčke. Od tog momenta ja sam bio 8,5 ili 9 godina u Grčkoj. I sad na jednom nekome zbog šamara i traženih 10.000 nepostojećeg reketa, treba Kristijan mjesec dana pred Sabljom. Bilo je mnogo priča, bilo je mnogo kombinacija, pričalo se ovo, ono, ja sam se... Šta se pričalo? Ma pričalo se da li je, da li su žuti htjeli, mislim, da jedino ja mogu da ukrotim nešto legijenu, neku struju koja je tada davala podršku ovim Zemuncima, pa da li da budem tu da to Đinđić ovo ono, ili da ja budem taj koji bi možda radio nešto. Ma, razne gluposti su se pričali. Da ja možda pucam iz ovo da budem, jel sam čovjek od poverenja, čovjek od ovoga, od onoga, ali ne slažu se svi što sam mnogo pričao, što ja se uvijek eksponiram u medijima i tako dalje. Kada su tebe uhapsili zapravo? 25. decembra na katolički Božić. 2002. U aprilu sam, 16. mislim aprila sam estradikciran u Srbiju. Znači svaki semafor interventna, po jedan, znači sa aerodroma do CZ-a kao da Carlosa teroristu vode. Ja kažem, šta je ovo? Ja sam smatrao kakav šamar Majkiću, ovo je nešto drugo. Meni je advokat bio Neša Pavlović i Nikola Nikolić. Kaže Neša Pavlović, Majkić je preko nekog Neđe Bokšukovića tadašnjeg, šta znam... Bivše generala Kosa, šepa... Bravo! Povuko veze, da ti se oduži za onaj šamar, ne može to tako. On je neki sada kao big boss tu, pare, krediti, on mrači i oblači. I ja kažem, dobro bre Nešo, pusti me, priča su raznih. Da li je moguće da ja posle 9 godina od ustanka, od kriminala, od svega što se dešava u Srbiji, sa ženom i decom živim, imam sve u životu što mi je potrebno da odem u penziju, da mene isporučuju za jedan jedini šamar. Pa nije to šamar, to je iznudio. 100 i nešto hiljada sam dao na advokate, na troškove, da pokušam da zaustavim, da odem za Beograd. Nisam uspeo. Vratili su me, CZ... Čekaj, ti si u Grčkoj uhapšen pod optužbom da si ukrao televizor. Ne. Ja sam kupio ukraden televizor. Po zakonu. Kaže od koga si ga kupio ili si ga ti ukrao. Ali to nije bilo koji televizor. Radnja Ben Golapsen.
iz Danske, znači najpoznatija i moja omiljena marka, i obijena. Fali 800.000 maraka tada robe. Kod mene u kući pronalaze jedan televizor, onaj neki Beo Avant, najskuplji, sa točkovima vamo tamo, u nekoj rutinskoj kontroli. I kažu mi, mi moramo da vas uhapsimo, ovo je ukraden televizor. Jeste ga kupili ukradenog, jeste ga vi ukrali sa vašom bandom. Hapse mene tu, ja naravno pogrešim. Branim se čutanjem, da vidim šta ću s advokatima, da tog dečka koji su radili te poslove, te prljave po Grčkoj, ajde da ja ga, ne na kraj pameti, da odam njegovo ime. Nego da vidim, čak dečko taj, takozvani Geđa, on je tamo sa Lekinom Brda, on kaže, druže, namesti me, ja sam uradio to, ja sam uzeo pare i od vas i od drugih poslova, ja nemam nameru da idem nigde iz Srbije. Ja sam završio svoj posao preko. Iz Grčke ili? Iz Grčke, Švedsko, ne, poznati lopov, provalnik, koji je meni napunio pola kuće ukradenim stvarima. Zašto bi platio sad ovaj 105.000 eura kad mogu da ga dobijem za 700? Jednostavno, nisam razmišljao totalno pošteno, totalno legalno, nego, eto, bio sam izašao iz te ekstremne branše, ušao u porodičan neki život, ali sam ono što se kaže muvao. To muvanje mi je donelo prvu presudu. 8 godina za krađe koje je napravio taj Geđa. Pa on priznaje to delo u Beogradu. Šalje faksom svoje priznanje. Sreće je da je sudija, da li se zvao Mihajlaki, slagaću vas, sa mojim dedom na Solunskom frontu, pa poznaje neke, pa neka je taka priča bila, čak mi je salutirao čovjek, pa vi ste, imate čin, svejedno što je to para vojska, mi vas priznajemo, Srbija, andarti, čuveni i tako dalje. I bio je veoma tolerantan, kaže, znam, vidim, priča je totalno out. Ali ja moram pokrijem ovaj pritvor. Tražili biste ogromnu odštetu, vi ste osuđeni samo, oni kažu kleptopodohija ili kupovina ukradenih stvari. Tada su mi uzeli 2,5 miliona dolara, samo je bila procena svojih ličnih stvari, garderobe, nakita, parfema, nameštaja u kući. Živeo sam u kući od 1300 kvadrata, u kvartu Vuljermenis, čuvenoj Vuli, na Glefadi, tu su bili Bokan, mali Marko Milošević, ovi, tu su dolazili svi, što ti ja znam, Baž Ivanić, Paspalje. Svi smo se sretali onako tu u tom miljeu, jel ima tih par mesta izlaznih. Jugosloveni, Srbi tada, Crnogorci, svi smo bili u kontaktu. Ovako ili onako, na piće, na trange, frange ili legalno, ali svi smo se znali. Uzmu mi kuću, žena i dete. Godinu dana je moj Lazar imao. 25. januara 96. godine sam ukapšen. Neverovatna stvar. Sve su mi uzeli ono financijska kao istraga. Tužilaštvo utvrđuje da ja nemoguće da zaradim 10 miliona dolara. Čovek koji je došao iz tamo iz ko zna koje zemlje siromašne i 10 miliona dolara ima kuću i stvari u njima. U njoj. Nema veze. Prođe to, najgora stvar, ja ulazim u zatvor, ne prolazi mjesec, 25. januara se hapsim, 28. februara ispada masovni štrajk, krvava pobuna u Patriji. Znači, bukvalno, šiptarske snage, znači od 750 zatvorenika, 650 je bilo šiptar. Ruše zidove, vrata, otimaju upravnika, stražare, mučenja, ubistva, ranjavanja. 16 uslova traže, od kojih je tada Vanizelos, ministar pravosuđa, pristao na 8 ustupaka, samo da se ludilo zaustavi.
a svaki dan su u čebadima i u nosilima iznosili ranjene i mrtve. Oni su držali kao taoce tom mom delu, da sam ja bio ta gama ili G deo, blok, koji je najgori. Tu su doživotnjaci, jer tamo daju i za gram, i za 100 grama, i za kilo daju doživotnu kaznu. Pametni ljudi. Nastaje ta pobuna. Pa za malo 30 puta toliko mjesec dana koliko su držali zatvorenici i zatvor da izgubim glavu. I su kretali na tebe? Naprimjer, svađamo se, frižideri su razvaljeni, skupoceni. Kuhinja je veća od ovog prostora, 2000 kvadrata. Razbije. Ne može, ali to je narod divalj. I oni mjesto lepo otvoraju frižidere. Oni lome frižidere, bacaju sliče zamrznute i onu hobotnicu i onda posle uveče dolaze i kaže, ej, šta ćemo da jedemo? Razmišljanje sa zaostatkom. I onda vataju one hobotnice, ono, pa se natačenje to na neke šipke, pa se na sve šetnje peku plakari, se lome u kocke, pa oni jedu kobasice, ono, pa to je haos. Oni su sravnili ceo zatvor sa zemljom. Razbijali su rešetke, vrata, zidove, da ne postoji zatvor, da ne bi mogli uopšte da budu više. Na to ono prestane pobuna, pa vas razdvoje ove vamte, ove tamte i smiri se situacija. A ovako, dečeč, mi smo na šetni, na dušecima bili, na čebadima. I to su tako logorske grupe bile. A, B, C, D. Sećam se da je moj lanac Hermes sa krstom bio u sefu, jer sam, kad sam ušao u zatvoru, skinuli su mi to, prsten i bogorodicu sa, privezak bogorodica sa nekim dijamantima. I to mi je otišao kao na depozit, ali pošto je prevelika vrednost, stavili su u sef. Oni su taj sef prevrtali, pacali mi s vrata. To je izgledalo tako, ja sam mogao taj sef uz jednu brusilicu, dva štemeza i dobro macolom da otvorim za nekih 30 minuta. Lepo, fino, da ništa ne izgori, ja sam imao iskustva od ranije sa takvim stvarima. Otvorio sam takih kasa, pa bez malo 100. Ali neandretarci, pa ruše, pa pucaju one kvake, pa onaj šifrenik. Više ne postoji mogućnost ni da imaju ključ da otvore kasu. Donose platno na brusilici za drvo. Pa pokušavaju, puca ono, jednom otkine parče obraza, otkine se onaj disk. Vodi njega napolje sad iz zatvora da mu se ukaže hitna pomoć. A mi sada kao stojimo nekih 100 ljudi u tom grozdu nekih stepeništa. I to se sve dešava dole u holu u prizemlju. A mi sa prvog, drugog i polu onog mezenina, mi gledamo dole. Meni je fokus samo da vratim moj lanac i ono što je moje. Kum ima venčanu gurmu bosanaca pala. I ja kažem, Dobrice, kako ćemo mi da uzmemo ovo, bre, 200 šiptera, čovječe, one mačete napravljene od liminih vrata, uzeli iz kujni one velike satare, sve. On kaže, kume, pratit ćemo ih, vidjet ćemo, neka situacija će iskrsnuti. Kako se to sve pogodilo? Oni su udarali, ono, iskrivili ovo, ono. To se jedno tri ekipe od po 10 ljudi menjalo satima i lupala ona kasa. Otvorili su je, ja mislim, ono je nestvarno da se onako otvori trezor. Znači, komadići, pa onako na levo, desno, po 15 minuta da pukne deo, pa guranje ruke, raskrvari se neko, pa drugi, pusti mene, ja to bolje znam, a još veći idiot od prethodnog, i povade one. I vidimo mi trojicu, jedan sa repovima, pravi onaj original šiptar. U, kaže ovo, da li je zlato, pa kao grize zubom. Ja reko, šta je ovo? Reko, odeše moj lanac, ono, uspomena je taj krst 80 godina star. Ima, za mene ima emotivnu vrednost. I ja kažem,
Dobricu ovo mora, branimo glavom. I mi za njima, bio je jedan dugačak hodnik i mi smo nosili jastučnice, ali nije bilo maske ili šta ti ja znam. Pa smo improvizovali, jel, od kajševa, čaršafa, stavimo na facu i gore, jer je često policija ubacivala suzavac. Pa smo se mazali Nivea kremom i zalivali vodom, te topili te marame da bi mogli da izdržimo onaj plikavac što nas je ubijao gas. Mi krenemo za njima i oni uđu u jedan mračni hodnik. Imali su baterijsku lampu. I mi ništa nismo videli, ni levo ni desno. To je jedan tunel, impozantan, onako jedno kilometar do glavne izlaze. Ali su sve rešetke na tom putu, sedam ih je bilo, sve je to bilo srušeno. I mi idemo za njima. Ja kažem, hoćemo ili nećemo. Meni hrabrost nimalo ne fali, veština. Radi se o tri čoveka srednje veličine. Ma, moj motiv je mnogo veći da pobedi većeg od mene, a kamoli ona trojica. I izabrali smo moment i sad vidimo bateriju koja šeta. Znači, snop svetlosti i siluete tamne u tame. Mi za njima na jedno 10 metara. Ja kažem, ja se zalećem na njih, druže, mi ovo moramo da otmemo. Jer svako je uzao po nešto, pazite, jedan je uzao 10 miliona drahmi tada, to je bilo negde oko, mislim da je bio milion drahmi je bilo 6000 marak tada. I oni su se podelili, mi smo se fokusirali na naše zlato i krenuli za tim ljudima. Umacko sam ih toliko od batena. Toliko sam vuko onaj, ja sam pokidao onaj molanac. On je pao dole u polu nesvesti, ali neće, onaj mu se krst zaglavio moju rukama, jer on je ogroman. Lanac ovde i na kraju je taj Hermes, ta šnala i prva alka su odletjele u param parčat i ja sam onako gazio ga po bicepsima, po ruci da popusti, da pusti to. On kao da je mislio da je s tim zlatom Boga do kraja života. I ništa. Uzmemo mi to, brže, bolje, kroz onaj mrak nazad, padamo, ustajemo, lomite se. Ima raznih delova betona, rešetaka. Izubija smo se nekako i dotrča smo do naše aktine, to jest bloka. Odemo gore, sad ne smeš da staviš taj lanac. Sad će se ukupiti šipteri koje je našu braću dirao. Oni su složni i kad su svađi, kad je problem, oni su svi za jednog i jedan za sve. Otiše mi nazad, dobro, oni nisu videli, dobili su maru u mraku, lampa je završila na podu ili slomljena, naše zlato tu. Mi smo izdubili jedan krevet, u njemu smo sakrili to zlato, zašili smo, pa smo smolu neku stavili, još prelepili da to izgleda onako kao da nije ni za spavanje i stavili sa strane. Oni su njušili, tražili to. Kasnije je došlo da vrate upravnika, upali su specijalci. Znači, ko je bio Albanac, završio je na podu go, drvene palice, ubijali su. Nas, Makedonce, donekle, Bugare, sve te pravoslavce nisu dirali ništa naročito. Zato se vratio u ruke službe za mjesec i, ja mislim, 15 dana, tako. Koliko si ti ostao još u tom zatvoru? Ja sam bio još dve godine do ista, znači dve godine, do 18 mjeseci, ako vas ne osude u Grčkoj, moraju da vas puste na slobodu, isti dan. I ja sam na negde 17 mjeseci dobio 3,5 godine robije. Što sam kupio ukraden televizor koji potiče iz kraće. To je bilo tako djelo, od 1 do 3 godine. Malo strožije sam uhapšen, ili velika pompa, mafijaš iz Srbije, naša braća, isto ovako nešto konotacija da se naskrvim. Kako? Pa mi smo braća sa Grcima, ovo ono, a oni su došli ovdje da nas kradu. Što jeste, zaista mi smo prijateljski narod i sve, ali takav je šmek ta pompa donela. Tako je pušteno u javnost. Tako je. Ja sam nastradao malo strožije.
Međutim, taj drugi sudija, ja sam išao na obnovu procesa, ali idete direktno. To se zove efetio, znači drugačiji je sistem nego ovdje, to je grčko pravo. Ja sam otišao na suđenje i praktično pokriven mi je pritvor. Ja sam pre toga bio izlazio na vikende, jer ja sam imao lokal koji je radio. Dete sam imao malo koje su uzimali u obzir, veoma uzmu u obzir kad vam je maloletno dete, pogotovo Lazar je bio beba godinu dana. Posete su drugačije, sve. To je jedna civilizacija na takvom nivou. Ono što ovi naši kažu, sve neku Evropu spominju i ovo i ono, ali daleko smo mi od takve vrste demokratije. Jer ono je u pravom smislu demokratija. Ti si zatvoren i sve, ali ti ne unište život, porodicu, kontakt sa porodicom. Ovdje, praktično, dok se ne dokaže da si kriv, nevin si, ti si optužen i kao pritvorenik svesen kretanje, slobode kretanja, trebalo bi da imaš. Kao i u inostranstvu, međutim, ovdje to tako nije. Iz tog vremena Grčke, da li si družio s Vanjom Bokanom? Ti si bio te ohranitelj Vanje Bokana, šta si radio? Ne, ja sam bio, poznao sam to čovjeka, on je bio veoma škrt čovjek. Dobar je bio sa Legijom, u dobrim odnosima, i možda je tu malo preovladalo da mi njega ne čačkamo. Mi smo čačkali neke ljude tamo što su se basuslovno obogatili, benzin, cigare se tada najviše radio, i jugno voće. Legija je prvo bio teohranitelj Vanje Bokana pre nego što je ušao u rat i pre nego što je upoznao Arkana. Tako nešto. Sam ja čuo. I čak sam čuo da je ranjen negdje. Legija je ranjen kad je vozio Vanju Bokana kod Vukovog spomenika i kad su pucali na njih u kolima. Tako je, to je on nešto meni reći, jer mi smo porodični prijatelji od malih nogu, ja i Legija. Pa znate ono, mame u crkvu idu, šta ti ja znam, brat... A jesi se družio sa Bajom Živanićem, s Vanjom, sa... Jesi imao neke kombinacije s njim? Baju Živanića sam upoznao u Grčkoj, u Nemačkoj, 87. u Esenu, u kazinu kod pokojnog Darka Ašanina. Oni su bili dobri drugari. Jedno večer sam ja izgubio iz ruke 700.000 maraka. Ja sam tu bio klinac na koga se nije obraćalo pažnje. Baja Živanić je bio ranjen od jednog Italijana pjađa. I napravila se tu frka, tu Dizedovski neki klan, vamo Esenski, Milheimski. I u mojoj autobiografiji, da ne bi sada davao pikanterije, išlo se tu da se napravi neke kao lažna frka, pa je Darko Stanović bio, on je bio u zavadi sa Darkom Ašaninom. I on je hteo Italijanima da dokaže da ja nisam opljačkao njihov kazinu, nego da su to uradili Baja Živanić, neki musliman, i Darko Ašanin. Da su oni odgovorni za to. Da li je to sledilo da je ovaj bio ranjen ili ne, ja ne znam. Ja sam bio klinac u usponu, ranjavanje Slavka Mijovića, galamio sam tamo na neke jake autoritete u gradu, to se nije sviđalo Arkanu, to se nije sviđalo mnogim drugima. I onda sam ja, tu se dosta zavadio sa ljudima i ja sam tada stao na listu prvih koji treba da odu. Znači nasilno da nestanu sa scene te kao kriminalne. Međutim, ja sam menio i zemlje vamo tamo, upoznao sam taj milju pokojnog Vladu Petrovića, Žiku nekog, Saleta Mitrovića, Baju Živanića, Darka Ašanina, a moja lično matična baza ljudi i druženja su bili Čenta, Čatana, Frankfurtsko pozemlje, Ljubini drugovi iz djetinjstva, Jusuf Bulić i tako dalje. Kristijan Golubović, 25 godina. Kao maloletnik u Dizeldorfu uhapšen zbog oružane pljačke. Odležao 3,5 godine u zatvoru. Izručen srpskoj policiji zbog dela koje je počinio u Beogradu. Poštenim radom ne možete da stvorite ništa, jer država je pod sankcijama.
budžet je minimalan, ne može čovjek za 100 maraka mjesečno, ne može da radi. I da radi, to je pošten narod, omladina se opredeljuje, bolje sve ili ništa. Opet on je mit, neki idol, neke generacije koja još i dan danas šeta Beogradom, vidite, ošišani skoro do glave, trenerke u farmerkama. Mislim, to je kultura neka, sačuvaj Bože. Jedan tako ošišan čovjek sa jednom trenerkom od 150, 200, 300 maraka uvučenom u farmerke, svaki i najobičniji saobraćajac, policajac na ulici bi ga na zapadu legitimiso, proverio, ispitivo. 90% stanovništva osjeća sve tragedije ovog rata, sve težine ovih sankcija, dok kriminalci bujaju. Ljudi koji ih podržavaju bujaju. U pravosuđu rupe, u tužilaštvu rupe, advokatura kompletno korumpirana i šta ti ja znam. Znači, ne može, jedna pravna država ne može tako da funkcioniše, kao što se sada momentalno dešava. Gledaju filmove kao što su Scarface, kao što su Karteli droge, umisle. Imaju, svaka ekipa ima nekog umišljenog Escobara ispred sebe, kome je privržen. Jedan Pirke je morao biti ubiven samo ako se 10 ljudi rani. A ja vam dajem sigurno provjerenu informaciju da taj Pirke, taj koga je ubio, ti koji su pucali, mogli su da ga uhvate svaki dan kako su htjeli i kad su htjeli. To vam je odgovor na stepen kriminaliteta koji vlada u Beogradu. Kažite mi jednog pravog kriminalca na zapadu, čak i mafiju, uzmimo primjer mafije, kada je ubila nedužne ljude. Meni je poznato da je sudija Falcone ubiven sa tonu dinamita. Nastradao je onaj koga je čuvao i on. To je ludilo. Jedno ludilo koje je sastavljeno od bezbroj ludila na jednom mjestu. Kakva je psiha čovjekova kad vi znate da ste gledani, da vas prati neko 24 časa. Hiljadu puta razbijete tu kameru, uđe, otvori se klapna, iz heklera gumeni metak, slomio mi devijaciju nosne kosti, prelom vilice na tri mjesta, to su strahovite stvari. To kad pričam ljudima, oni su smatrali da ja lažem. Tebe je krstio Ljuba Zemunac. Tako je. Tvoji roditelji su bili u Njemačkoj tada? Moji roditelji su živjeli u Njemačkoj, moj otac je napravio neko krivično djelo, otišao je na tu takozvanu doživotnu robiju. Desilo se slučajno da jedna pljačka, obična paušalna pljačka je prerasla u ubistvo, razbojništvo sa smrtnim posljedicama. I moj otac zaglavi na robiju. On je jedini put nakon rođenja moje sestre na Bogojavljenje 19. spavao sa mojom majkom. Isto jutro je uhapšen. Što znači da sam ja od jednog jedinog spavanja mojih roditelja nastao. Pod nenormalnim okolnostima. Majka se porodila pre 2 mjeseca. Još je to sve sveže. Beba je bila i sestra velika. I tako dalje. Bilo je komplikacija i nevjerovatno je prosto kako sam ja došao na svet. Moj otac je otišao na robiju. Jedno biće je otišao na veliki put. Jedno malo ja sam dolazio. Na posljedku majka je ostala sama, velika familija u Beogradu, nikakva podrška gore. E, tada je Ljuba Zemunac stvarno ono što se kaže kum na Bog na nebu, kum na zemlji, pokazao se odlično. Mi smo dobili imena, ja čak mislim po Ljubinoj babi Kristini, nisam siguran. Jer on je htio da da ime sinu Kristijan, Kristina se rodila, on kaže, popišu ljače, ali kaže, nema tu, mora prvo pa muško, srpski, moj otic se zvao Srboljub, kaže, ma kakvi, nema ja popravni odmah. Mora prvo, kad nije prvo pa muško, idem ima na popravak za moju majku. I tako sam ja kao, tata je u očaju kad je vidio devojčicu,
on je odmah mamu savatao da nastanem i ja, da ispravi stvar. Mada će na posljedku njemu Kristina biti glavna mezimica. Ljuba se tu postavio sasvim zaštitnički, štitio je moju porodicu, moju majku, moj ujak isto bio onaj čuveni Zoran Vampir sa Olimpa. Jedan drugi teča su bili onaj Čure i Roki Radiša tamo iz učiteljskog naselja. Mi smo bili poznati tako u tom šmekerskom nekom bojemskom stilu, ne neki ekstremni kriminal, ali sve smo znali, sa svima smo se družili. Međutim, ja sam bio malo onako šašan na svoju ruku, previše srčan. Ja sam bio taj pitbull te zvezdare, sve mene nerviralo, šta se ovaj pumpa, šta ovaj vozi BMW-a, šta ovaj... To bi sada rekli neki ljudi, možda iz zavisti, iz ljubomore prema drugima, ali nije bio tako. Ja sam volio da svi drugi imaju, da svi budemo... A čekaj, u koliko godina se ti uključuješ u ta zbivanja? 10, 11 godina, koliko si imao? 17 godina sam uhapšen isto nepravedno iz škole, odveden sa nastave u stanicu policije, gdje sam bio krajnje brutalno mučen. A šta si radio? Jedan poznati sin... Reći se, ja sam znači. Pa... Prošlo je vreme. Prošlo je vreme, ali taj dečko je još uvek aktualan i u sportu i sve, radi se o jednom rukometašu, bio je tu sa mnom. Ja sam u odljenje išao sa Igorom Butulijom, Ocokoljićem, bio je tu i Sale Obradović, tu je bio Neša Ilić, to je bio taj kraj fabrika, znači talenata, sportova, ta čuvena šljunkara. I jedan klinac je svom ocu čuvenom piscu iz neke knjige izvuku neke zlatnike. Crna ovca u osnovnoj školi, Veljko Dugošić, je bio Kristijan Golubović. Njegov tata je tetoviran, vozi motor, malo duža kosa, minđuša briljantska, Benetton, Eleze, on se isticao, moji su švercovali, ljudi radili, bili privatnici, uvek sam imao, što se toga tiče. I odskakao sam. Devojčice, vamte, tamte, i kaže meni, jedan kaže, desilo se neki problem. I ja tu sad guram njušku svoju, kao i ovaj puš, šta se tu dešava oko mene, šta mene spominju. Jednog dana dolazi na nastavu dva inspektora. Dobar dan, to je jedan... policijsko džubre, mogu da kažem, tada milicijsko, jedan visoki, maloletno dete, vaditi sa časa kod direktora i reći mu pođi sa mnom u stanicu bez obaveštavanja roditelja, to je ne zakonski presedan, to je humani presedan, ja mislim, u životu, u mom životu. Inicijalna kapisla kada ću ja postati nešto što nije trebalo nikako da se desi. Znači, samo to, vi ćete čitati u mojoj autobiografiji koliko su to teški momenti bili. Kako sam ja taj moment doživeo, preživeo i šta se nakon toga desilo. Odvode oni mene, Milana Rakića, stanica je tačno preko puta osnovne škole Veljko Dugošić. Odvode oni mene tamo, naravno ja ne znam u čemu je stvar. Sa nastave maloletno dete ide preko puta u policiju. Dva inspektora, jedan viši, jedan malo mlađi. To je ono vruće, hladno, jedan dobar, jedan loš inspektor. Ovaj reci sve, ovaj će da te ubije, ovaj stvarno bije. Dovode je tu oni tebe? Oni mene, taj Pantelić, on meni gasi cigare. Znači, ovdje u ruku, ja mislim da imam i dan danas, on gasi cigare meni odavde do ovdje u meso. Klasično življavanje, učnu školjku zavrće. Pendrekom ovdje po kolenima. Pa drljanje pendrekom, ubušavanje. Oni su mene mučili, nisu mi ispitivali. Ovaj mali cinik se kezio, a ovaj visoka, znate kako je to grdosje, ja mislim i sad, ako je živ,
nadam se da nije, pored mene, kad bi stao, ja mislim da bi bio ogroman. Šta ti misliš, pa reći ćeš, pa znamo mi sve, pa kad znate, ja sam dete, nisam mogu ja kao danas da im ja obrusim. Zašto oni tebe optužuju sa 11 godina? Optužuju me da sam svom školskom drugu sa njim išao u kući, našao u knjigama zlatnike, ukro ih, gdje si ih prodao, jer sam ja častio hamburgerima i sladoledom u dežurnoj bakalnici na ćošku moje drugare iz razreda. Ali ja ne znam po kom osnovu sam ja zaista imao novac taj dan, da li je bio neki rođendan, da li je bilo nešto. Ja uvek tako galantno trošim novac na svoje drugove, devojčice posebno. I šta se desilo? Neko je to čuo, iskoristio to, ovaj mali što je čorno Čaletu zlatnike, nastaje frka kod njega kući i on kaže, tata, bio mi je Kristijan, mjesto ovaj sin od onog jakog. I on kaže, pošto zna Kristijan crna ovca tu, i zna da sam ja tog dana častio kad su oni maznuli Čaletu, oni su kupili bicikl pa su častili oni svoju drugu ekipu klinaca. I sada ne bi ispala, oni su odvojili palačinku i sad znaju da sam ja... Ko je to ukrao te zlatnike? Sin pisa i sin političara? Da, sin političara je zajedno s njim dao predlog da oni čornu Čaletu. Tu je bilo neki 30 zlatnika. Lire, šta ti ja znam, Gronenberg, ko znam kakvih zlatnika. Ja ih nisam ni vidio, ni čuo. Ja se nisam družio sa onim koji je ocu ukrao to, nego sa političarivim sinom. Ovaj mali čorno, ako nešto bude, nabedit ćemo mi krileta. On je crna ovca, razbije se šteke, razbije se prozor, lavabo, skinu se vrata sa šarke, klizaju se ljudi ko šeste Beogradske. Kristijan. I navikli su ih, Kristijan ovo, Kristijan ono. Oni dođu na tu ideju, nestali su zlatnici. Otac svata malog stežega koje, kaže, nisam ja, donio sam Kristijana kući i on je uzao. Policija to ne proverava, ne suočava. Ova ima status jakog, ona ima status jakog. Ona i krije druga s kojim je delio tal, s kojim je trošio pare. A nabeđuju mene. Policija nesavesno, nehumano radi svoj posao. Dolaze u školu na nastavu. Prekidaju maloletnom detetu nastavu. I koji je rezultat? Šta je bio? Rezultat, ja izmučen i oni odlaze na teren. Ti znaš, aj napiši. Stavili su mi papir i olovku da ja kažem gdje sam ja te zlatnike prodao, da odu tamo u Zlataru da ih nađu, da vrate piscu. I šta sad znam, po tom maloletnom sudu njihovom ili kaznama, ja ne bih dobio ništa sem povećanog nadzora roditelja, nisam mogu ništa. Oni mene vezuju lisicom za fioku jednog staroga stola. I kaže, idemo na teren. Dobro razmisli o ovome što smo te pitali. Sad oni dobijaju neku dojavu, da li je neka frka, neka intervencija, oni idu na teren. A ti ostaneš vezan? Ja ostajem vezan za fioku. Ima jedno 3-4 fioke, stari je bio 100. Ja sam čak ilustrovao tu priču kroz moje crtanje i priložit ću u autobiografiji. I ja stojim tu, takav napon u glavi, takav strah. On si živi, dok mi je pekao, ja kažem, pa nemojte, meni su suze išli. Vidite šta ste mi uradili, to su bili ovakvi plikovi, neki su pukli, neki nisu od cigare. A on kaže, ma moja baba stavi kiselo mleko ovče i to sve zarasti, izvuče bolje od Šajićevog melema. Znači pravi, on je sadista. Ali Kristijane, mi smo u Belodu za tebe prvi put čuli kad si sa društvom uleteo u Majestic i kad si zapucao i kad su svi najveći beogradski gangsteri, uključujući Arkana i ostale, polegali po potu. Sukob je bio oko Slavka Mijovića, koji je bio upucan. 88. i 9. ulazio u lokal kod Arkana, tražeći Mijovića, i u čuveni Paladium, koji je bio odmah preko puta Ljutice Bogdana, kod Slavka Mijovića.
Tamo je radila njegova sestra, ja mislim jedna plavuša. Provokativno smo ulazili i hvala Bogu da se mi nismo susreli posle tog našeg ranjavanja njega u njegovom lokalu ili kod Arkanelio. To bi sigurno više mrtvih bilo i s naše i s njihove strane, ali to su bili prevejani, da kažem, i kriminalci, i moćnici. Arkan je ipak bio Arkan, ovaj Slavko Miočić je odležao nekih 13 ili 15 godina za neko ubijstvo, jaka ekipa, mnogo novca, dočekan kao sve i svja od strane mnogo jakih ljudi koji su u to vreme mračili i obračili Beograda. Šta ja imam? Ja imam krater, pištolj i pouzdanu družinu maloletnika koji idealistički prate moj put i kažu idemo do kraja sa tobom na njih. Tu je tada bio taj Pirke, Gagi, koji će kasnije biti optužen za ubistvo Arkana. Mi kao gluve kučke, taksi ili neki auto, tako, mi smo imali novca. Ali mi nismo bili organizovani da kupimo dobre automobile, stanove. Oni su ljudi imali lokale, imali sve. Oni su tačno znali kako bi mogli da nas dignu i to bi bilo sve kao po loju. A mi sednemo u taksi nas pet, na Zvezdari. Ovaj dođe s Novog Beograda, ovaj iz Boleća, ovaj sa Zvezdare. I krenemo, Ljutica Bogdan. Pa siđemo dole niže kod Male Avale, pa kao gore peške uz Ljuticu Bogdan. Pa povadimo pištolje, uđemo u Paladijum i sad oni gosti, bilo tu nekih vojnika, Mijovićeva sestra, mi kažemo, gdje je Slavko? Sad vide oni puške, pištolje, šta je sada, bre? Šta je ovo? Oružani napad. Pljačke tada se nisu tako radile, ali naoružani klinci, golobradi. Onda mi pređemo samo u ulicu, ajmo kad smo tu da i do Arijeve posle Stičanice. Pa uđemo tamo, ista scena. Moja drugarica Ivana je radila u Poslastičanici, baš iz odeljenja. Jao, Kristjane, šta vam je ovo, ono, mi uđemo. Ja su tu gdje je taj Arkan? Pa Arkan je kod kuće iza i sreće da se tada nismo susreli. Ili je negdje u gradu, on je voleo tada da se kocka, da ovo, da ono. Bio je čovjek već na svom putu. Mi izađemo, a nismo imali sreće. Onda odemo u Žiču, čuvenu u Žičku ulicu, Žiča restoran, kafić. Nama dojave ove se Zvezdare. Pazite se, jure vas. Arkan, Bombona, Mijović. Od imena da vam se sledi žile. Jure vas dvoje automobila, bit će vezivanje, upucavanje u nogu. To je tada bilo tako popularno. I mi kažemo, toliko smo mi puta išli Arkanu po Sastičanicu i u taj Paladijum, da na kraju kazali, ej bre, ko su ti klinci bre, ima da im izvučamo uši. Jer mogli su da nas izbrišu gumicu kako su htjeli. Ali mi ne odustajemo, kao pitbullovi smo. Naoružali se, to sam ja isprovala iz kupovina po Nemačkoj, čitave one praškove po 5-3 kilograma, one kockaste preko babe, mame, ovoga i onoga uvaljivo njima. One su jadne to donosila, da nisu znali ni šta su donale u Srbiju. Pa jedno sigurno 30 pištolja sam imao i 5-6 krateša. Sve to uredno isečano, sređeno da mi tu sada pištoljamo. Šta ćemo? Ja kažem, jure me vamo, jure me tamo. Na kraju ću ja završiti negdje u kanalu. Nema odno đavo šalo. Sad nema nazad. Kaže meni pokojni Jusa, svi su oni tamo gdje treba da bude. Ja kažem, gdje? On kaže, dolaze u Mažestik. Non stop su, kaže, u Mažestiku. On je tu nešto pre radio, da li kao obezbeđenje ili je imao udala tu s onim mojim tečom Čuretom. Njemu je tada muka radio isto tu, ali je uglavnom držao, ja mislim, Andrija Drašković i njegov kum pokojni Toša Gardašević su bili tu
tada, tog momenta, vlasnica. Ja odem kod moje tadašnje devojke, bivše supruge koja je rodila mog sina Lazara, od Baneta Šlepera, čuvenog ćerka Danijela Đukić. Odmah tu Vuka Karadžića preko puta galerije i freske. Sastanemo se mi gore, još niko nije znao da se ja sa njom zabavljam. Kofar se otvara, ja bosovo delo, ovi meni tepaju Salvadore Giuliano, zalizujem ja tu kosu želatinom. I mi lepo preko palasa od proleća, s druge strane Obiliće venac, dođemo do Majestika. Izlazimo napolje, vidimo jedan golf, na njemu piše kafe, bar, Paladio. Dobro je. Sestra čuvenog onog Kontića malog iz voždovačkog klana, isto sa mnom je bila tu, malo simpatije, malo drugarstva. Kažemo mi njoj, siđi dole, vidi da li onaj ćelavi dole. Tako smo zvali Slavka Mijović, jer nije imao kosu. Ona siđe i navodno vidi njega tamo. S kim sedi? Kaže, Jogi Darko Ašanin, tu je, kaže, pola crnogorskog i celo srpsko podzemlje. Muka, Šućur. Ma da ne nabrajam, to je bilo preko 50. Sve što je postojalo u Srbiji, to jest Jugoslaviji tada, bilo je tog momenta dole. Separe i šampanjci, čivas i ono. Sad treba ući niz stepenice, gore je restoran desno, kako znate, zubar je levo i hotel. Treba sići niz one stepenice, pa onda ulazite na plato sa velikim kružnim šankom. Cirkulacija je samih ljudi toliko velika da ne možete da zaštitite prostor. Prosto možete da uđete i da izgubite glavu ako se zalečite. Ali toliko nadahnuće, toliko. Ja sam rekao, drugovi, sad ulazim unutra, sad će da bude prvi srpski Cotton Club. Ulazimo unutra, nađemo Slavka Mijovića, ja ću mu narediti da klekne na koleni i pucat ću mu direktno u grudi iz Kratiša. To je bio razlog mog upada u Majestik. Znači, brutalno sumanuta ideja. Hvala Bogu da se to nije desilo. Šta se desilo? Šta se dešava? Kako prilazimo vratima, nas je 11-orica. Ja mogu i da navedem imena, ali pola od njih je pokojno. Kako prilazimo vratima, redar već svata situaciju i kreće da zatvori jednu. Jedna vrata su zatvorena staklena, bila drugo da zavrne ključ. On tu dobija palicu, bejzbol po glavi. To lete pištolju u glavu, on pada na prvi sto restorana. Mi sjeli za mu ni stepenice. Ja Pepito, bosovo delo, rolka bosova, crna ovde, siva, niklovani 357 i kratež u drugoj ruci. Derem se ja kao magarac. Štaka? Dole svi, stigao je gospodar grada, bre. Dole na zemlju. Idu neke devojke u stepenice, šta je ovo? Impozantno ono, kažu, šta je ovo, ko je ovaj degenerik, ko je ovaj čovjek? To je nezapamćen. I sad ide iza njega još 10 sličnih. Samo ovaj ovakav, ovaj onakav, pištolji, krateži, bombe. To je počelo sve da se vata. Udaranje koga stignemo na stepenicom. Survamo jedno 20 ljudi dole, pokojnog. To su Gardašević i isto tu kaže, nemojte bre, pa Kristijane, pa pogugu, pa znaš, Andrija ovo drži, ovo, ma kakvi pirke, pištolju, glavu, ovo, gono, svi dole, ovi neki se okrenu i bacaju ono piće, leže dole, refleksno, znači, kako su vidjeli, nismo im, ja ne verujem od muzike ni da su nas čuli, ja se uputim, pravo na mesto, gde to? Ja sam se tada muo čak i sa čerkom ministra unutrašnjih poslova, tadašnjih
Dobroslava Čulafića Ivanom Čulafića. I ona je bila sa mojom sestrom te noću u Možestiku. Sad moja sestra Šuška, batice, pa mi smo tu da izađemo napolje. Ja kažem, i vi ležite. Noćas Kristijan nikome ne oprašta kao ja sada glumim gore. Preuzimaš Beograd. Ma da, ja sam poleteo, gotovo, to je, nema nazad. Ali ja nisam svestan koliko sam mlad i ko se nalazi oko mene. Jedan šućur koji sa dva pištolja, prevejani pucač, veoma surov čovek, veoma konkretan čovek. Tu su neki osmogorci pucači spomenuti. Tu je, ja sam čuo da je čak bio Tapi, Maka, ta ekipa još ozbiljnija. Jogi, ma ja ne mogu da se setim. Je bio Arkan tu? Oni kažu da jeste. I novine su pisale da je i on bio tu. Je li Arkan Vego? Svi su leže. Ne postoji niko ko nije. Jedino ko je pokazao tu baš pravo srce je bio ovaj Ašan. Darko on Ašan. Je bio lud. On je stajao ovako, jedan dečko je bio pored njega, dva ovako, i Lakonjić, pokojni, se okrenuo ovako i kaže, i ovako rukom. Ja držim magnum u ruci 4 inča niklovanog, 6-8, 6, one 3-5-7, Smith i Wesson, sa Pakmajer gumenom drčkom. Ali preko njega ja držim dupli oroz i na njemu i na kratežu i ciljam ih ovako. Oni ne znaju šta je to. Da li je to puška, pištolj ili mešanje. Ljudi ne shvataju, halo, pijete piće u klubu i vidite dve čađave dvocevke, znači nema tu šta. Ja bi isto reagovao histerično, jer bi lego, možda bi nešto, ali kad vidite 10 njih u potkovici koji guraju ljude da legnu i da idu ka onom nižem delu podijum gde se igralo diskoteka, gde je bila sa onom diskom kuo, a gore su ono kao bili aparati, malo kao kazino fazon. I se pare. I sad Ašanin kaže, gde bre da legnem bre, šta da legnem bre, e, polako je, smirite se i kao da ustane. Ja tu naređujem, Karapetanović pice, ubijaj. Ovaj ni 15-6, tu iznad glave u zid. Bom, dupli patron. Koliko smo mi bili naivni da ti imaš jedno oružje i da oba dva patrona ispare, znači ti si ostao bez oružja. Niko o tome ne razmišlja. To smo mi posle sabrali utiske. On je opalio i dalje on maše s onom puškom. A što nema u njoj ništa, to nikom... Pa ja, koliko smo mi bili srčani, a u stvari amateri. I Jašanin samo je nije legono kao neki lastu. No kaže, dobro bre, može da se dogovorimo. I krene ovako da sedne dole i samo spusti zadnjicu na zemlju i kaže, u redu je momci, đavo odno šalu, shvatam. Tražim ja Mijovića. Za separede sam, prethodno kao preko nekih momaka i te devojke proverio da sedi za tim stolom. Međutim, Mijovića nema. Šta sad? Leže ljuti, vriska, piska. A to je toliko smješno izgledalo. Donji deo džuskaju ljudi, tuc, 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 tuc. I ogromna masa, nekih 200-300 ljudi je dole. Ne shvataju šta se na gornjem nivou dolazi. Ali koji god novi dođe gore, on mora da legne dole. Pa su ležali jedni preko drugog, valjali se. Juse je bio mnogo namazan, jer on već amozitet je imao prema crnogorskim, ovaj, još i u to vreme. I on je tada počeo sa tim šalama kad smo mi od tatle otišli, pa ušli u Knez Mihajlovu, pa smo pucali u taj golf paladijum od besa, što ovoga nismo našli. Iskalili smo bes u auto, u golfan tog, gde je pisalo kafe paladijum. Pa smo ušli u Knez Mihajlovu peške, pa naišli na patrolu policije, ona dva u stvari šetača,
koje idu, koje su nekada čuvena. A vi držite oružje u Knez Mihajlo normalno? Mi pucamo u vazduh. U Knez Mihajlo? Mi konstantno, od Mažestika do robne kuće koju drži sada Baja Živenić, ono na Ćošku, i ruskog cara, pucamo u vazduh. Mi slavimo pobedu. Bacili ste Beograd na pod. Mi smo ponizili sve, mi smo gospodari grad, gotovo. Mi nismo uradili ono što smo htjeli da uradimo. Ali je kao za nas ispalo još bolje. Sad smo sve suši. A što ti ljudi nikakve veze nisu imali s nama i nismo bili svjesni da smo u stvari navukli gnev celoga grada. Praktično ste izazvali celu jugoslovensku mafiju. Ma celu. To je komentari. Ja mislim da kakvi su komentari bili? O, Kristijan Pašteta. Kako? Jednostavno su rekli, napravit ćemo paštetu od njega da pojede. Od Kristijana pa da te pojede. I da će Arkanovi Dobermani, tada imao neki Dobermani, da pojedu Kristijana. To je glavna stvar bila u gradu. Ja kažem, mi smo posle 2-3 dana, nadahnuti smo mi bili, ali smo doživjeli još jedan veći incident. Mi tu odlazimo kroz Knez Mihajlovu, policajci ne ilaze na nas, šapke se bacaju, mi bu, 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 do fontane koja nije postojala. Pa smo kroz plato prošli s druge strane da ih zavaramo, ušli u studenjak. Ja sam rekao, svo oružje na jednom ramču. Dečko skida gornji dio trenerke, stavljamo, ja pravim Ivica i Marica onaj čvor preko kičme i kažem, oružje nema niko da ima. Ne želim da ima neko da padne s oružjem, imaju korpus delikt. Ispaljeno 30 metaka. Povređeni ljudi, DNK, ovo ono, mislim, tada nije bilo, ali sam ja razmišljao i malo toga što se tiče. Odlazimo mi, ja se vraćam tu u Vuka Karadžića i niko ne zna, ja sam praktično 500 metara od mesta zločina. I kreće. I Usa me zove koji se smeje, koji zeza, na primjer, kaže Džambi Ciljaninu koji je bio na podu, a šta ti je ovo ovdje? Pa ovako jedan što on kaže, a šta? A kaže, malo tepiha ti ostalo. Pa onda sretne Jogija, pokojno kaže, Jogi kaže, znaš koji je najbolji posao u gradu? A Čenta sad se ubacuje, kaže, a šta misliš ono za čajeve što si meni pričao? Kaže, pa da, uvin je za Bešiku, a može i ovi drugi, kaže, mnogo ste ležali na podu, kaže, nazebo je stomačić. Ali to je meni sve išlo na račun. Jer oni nastavljaju da mene traže, da me likvidiraju. Ko te traže? Svi živi. Svi živi. Glavni je Slavko Mijović sa nekim ozbiljnim likovima da se ja završim. Da to, kaže, ako ga sad pustimo, on će da poleti. Sad se seku krila, kakvi je ovo što je uradio. Međutim, oni svi koji su u zavadi sa njima i koji ih nisu voljeli, oni su bili ona druga struja. Ajde, Krile, ti dobro si uradio. Među njima je bio i ovaj Jusa. A Jusa je to radio na šmekerski način. Zezo ih je na tim kockama provocirao. Čak par pucnjama u gradu su se desile ranjavanja. Pretera se. Šta taj mali, kaže Jusa, šta mali više od nas za glavu, teži 10 kg, radio isto što i mi. Samo su godine razlike. Ali ovako, kaže, obećava momak. I on je bio ono kao da sam ja bio konj na koga se on kladi. I palio ih. On je svoju satisfakciju preko mene ispunjavao što njih zeza, kako sam ja njih natero na pol. Kako nema od toga ništa, pa čekaj sada da se ojača, sad ga je to ponovno da se ojača, pa sam ja, pa je on meni davo savjeti, sad ideš preko, pozmeš pare, pa onda koristiš to što se desilo i tako dalje. I desi se jedna velika nesreća. Posle dva dana nakon toga, kod onoga labuda koji je bio u tvojoj emisiji. Smajh Mutović. Bravo. Odemo kod njega u pizzeriju da proslavimo napad u Možestiku. Ivana Ćulafić, ćerka ministra unutrašnjih poslova. Ja.
Raša Mandić, moja desna ruka, Plavušan jedan, skoro se ubio. Šiško Crnac, Danilo Ražnjatović, brat od ujaka ili strica od Arkana. To je najbitnija priča. To je priča koja kad se desila u najgore momentu života za sve nas, da je Danilo izgubio kojim slučajem život. A taj Danilo, vi znate onda celu priču koliko on mene voli, ja njega. Da je on rekao Arkanu, izvini, ujače ili striče, on je pobegao iz vojske iz Splita da bi upao s nama u Mažestika. On je došao u kratkim pantalonama i obukao. On je mogao samo, on je bio vaterpolista. Sjelina, jedan duh, jedna duša od čoveka i ovom prilikom ga pozdravlja mnogo. Jedna dobrota ljudina, ona crnogorčina iz Budve, jedan superlativo dečka koji je došao iz Splitske vojske, pobegao i rekao, čuo sam za Frku da hoćemo da pravimo nešto veliko, ja sam tu. Ja. I sad ga ovi među nama pitaju, pa čekaj bre, zar tebi Arkane dođe nešto? Pa valjda ujak ili brat od ujaka ili brat od strica. Pa kako ti s nama? Pa kaže, hoćeš i sada ga nazovem, kaže da mu kažem ja sam protiv njega i da to nije u redu ti da se diraš. Ja te volim svim srcem. Ono crnogorčina, čista je duša. Znači, garantovano, iz braće Jerkovića, 474266, tadašnji moj telefon. Danilo Ražnjatović zove u Ljuticu Bogdana. Željka dobija na telefon i kaže mu, 3 dana pred Mažestik. Ujače, striče, brate, ja se više ni ne sećam. Šta je to problem sa Kristijanom, nemo tako, nemo ovako. Mi ne možemo da verujemo, mislimo, ma ovo je parodija, ovo je možda i ovo, ali znamo Danila, koji je prosto zaljubljen u našu ekipu, on je naš drug do groba. I on govori, e, vala, ja kaže, na svoje ću udariti za njega. Kaže, ja sam se opredelio tako. Tu sram te bilo, đubre jedno, šta li mu reče Arkan? Ovaj spustio slušalicu po crvene i Danilu. Kaže, neće ovo na dobro da ide. Pa kažem, šta je sada bilo? Pa kaže, ljut je, nema tu pomirenja, ovo ono, ali ja idem s vama, pa kako god. Ti si za mene uvek, brat, upravo. Nemo daj ti meni nešto da obučem. Skida onu mornarsku majicu, kapu. Presvukao smo mi njega u krpice. I ta 3-4 dana do Mažestika, mi smo bili na terenu, skupljali informacije ko šta vozi, gde ide, kako se... Na toj proslavi mi se nađemo kao kod labuda na predlog Gagija Nikolića da se nađemo kod labuda u blokovima da proslavimo to. Ja devojku, čerku ministra unutrašnjih poslova, pod ruku, opet odelo, Rašu dobrog druga Mandića, sedam u taksi, Novi Beograd. Pirki i Gagi nisu u lokalu. Ulazimo mi, sedamo, naručujemo pizza. Labud elokventan, pasuj kiselina, seče me, on je isto taj bojem, ono, kao da zasmeje, da... Razumete? Ali nije bio neki sad kriminalac, što ti ja znam. Ali tu je znao klince, ono, njegove fore, krivi ustavamo tamo. Imao je dobre viceve i bio je zanimljiv čovjek. Ja ga tu upoznam. Sedite vi, sad će Pirki. U jednom momentu, ja sam imao 2 pištolja. Čuveni, niklovani, 357. Iz Mažestika i s druge strane, prvi put za našu ekipu viđen, jedan mali 38 Smith & Wesson specijal, kome je Burenci išlo obrnuto. Ovo što sad čujete prvi put u životu, nekome ja pričam. Ja to u izjavi nisam rekao, niti znam da li je Mandić, kada se predao za ranjavanje Danila Ražnjatovića i kada spomenuo do takvih detalja tu priču.
Ja sada bi se raskomotio, jedan pištu tu, jedan ovdje. Ovdje je sedao Raša Mandić. Ovdje je sedao Šiško Crnac, Tomović, Fecum Selasije iz Etiopije, naš drug Šiško Crnac. I ovdje je sedao Danilo Ražnjatović. Ovdje je sedala Ivana Ćulafić i Labud je sedao ovdje. Još dve stolice su čekale Gagija Nikolića i Pirkita. U jednom momentu ja vidim Rašu koji pored mene gleda taj pištolj, vata ga u ruke. Nateže kokota, ja sam imao samo 3 metka u njemu. I ako je natego kokot, normalno treba u pravcu skazanke na satu da ide kolt. Pištolj na Borenci. Međutim, ovo je neka nova serija bila, išao nazad. I ona 3 metke su se, on je vidio ovdje prazan. I kako je pogledao s ove strane, kaže, a prazan. I kako je natego iz one 3 preostale rupe, metak je prešao tačno gdje ne treba. I koliko je bio zatim. U tom momentu ja kažem, ostavi bre to, ne znaš što je novi, ja pokušavam da mu objasnim, to je mali pištolj. I on kaže, dobro bre, samo da vidim. Ja kažem, nemoj da diraš. Stvarno ostavlja, nastavlja žagor naš među nama, zvoni telefon za Šankom. Ženica sa kapicom tu u lokalu radi kao kuvarica. E, kaže, neki Pirke traži Kristijana. Labud važi, stiže, hoćeš ti, hoćeš ja. Ja ustajem, prolazim jedan mali stočić i idem pravo na ka tom Šanku. Prati me Šiško Crna sa kratežom u ruci. Mala kafanica, mislim, mali lokal, možda je imao, pa da kažem, jedno 35 kvadrata, maksimum. U tom momentu, kad sam ja kretao ka Šanku desno, u lokal ulazi jedan dečko, kratko ošišan, crna kožna jakna sa jednom devojkom. Faca mi se nije dopala. Ja sam to registrovao. Ja imam takve momente celoga života. Ulazim unutra, vatam slušalicu i kažem Šišku, pazi na ovog što je sada ušao da ne dojavi nešto. Nisu bili pejđeri, nisu bili mobilni, hvala Bogu, nije moglo bi. Tek tako, morali ste na statični telefon ili ona na novac, na kovanice, napolje. Ja ulazim za Šank, Pirke. E, brate, stigo si. Evo mi samo da se okupimo, ja i Gagi dolazimo tu kod Labuda, dobro je, e tu ti je sigurno, to je naš kraj, sad ćemo mi da uvedemo klinice tu da ih postavimo okolo, da nam ne nađe Murija dok mi slavimo. Šta slavimo? Upad u Majestik, su ludi koji može samo da nas košta glave. U tom momentu, kad on to govori, ja slušalica čuje se pucanj. Jedan jedini pucanj. Bam. Naravno, ja bacam na plek sa picom telefon. Saglem se dole i mahinalno ono. I setim se da su moji pištolji na sedištu ostavljene. Šiško me ugurava nazad i kaže, ko puca, ko puca. I nišan i one kukace. Ja se sećam jednog čoveka koji je imao neki šal, bilo je hladno vreme. A on, pa levo, pa desno, a ovako mu visi onaj sir iz usta od pice. E, polako, s tom puškom. A on ovako cilja i kaže, ko puca, gdje puca ovaj Crnac, hoće da ubije. Nateg oba dva kokota na 16. lovačkoj pušci i cilja. Vrišti Ivana Ćulafić. Preko stola ovako, glavom, napred stoji Danilo Ražnjatović. Raša je ustao, ljubi ga u obraz i diže mu glavu gore-dole. Ja sam siguran da je to Danilo upropastio. Da mu slomio kiču. Najverovatnije, jel taj cim, gdje si, bato? Ja izlazim odatle,
niko ne shvata da je Danilo Ražnjatović ranjen iz onog pištolja što sam ja prethodno rekao Mandiću, nemoj da se igra s njim. Šta je uradio tokom mog odlaska ka Šanku Mandić? Uzeo je pištolj, jer ja tu nisam bio prisutan. Opomenjen je da ne dira pištolj, iskoristio je priliku, vratio se na pištolj. Još jednom je nategao kokot, ali držaći na orozu. I kako je on je mnogo bio senzitivan. I u tom momentu on je progurao, tako reći, njegov prst, skliznuo mu je. I pod ovim uglom, kako je sedeo tu Danilo i ovdje Šiško, on je u ovom položaju gledaći i nategnuti ko on njega pogađa tu. Metak udara ovdje pozadi i vada kida mu kičmenu moždinu ili šta već, ne znam sigurno. Ja to ne znam, ovo pričam na posljedku šta sam ja sve kockice sklopio. Danilo je u onom položaju, u očaju je Raša koji... Ja tražim rupu od metaka na izlogu, jer ne znam šta se dešava. Mislio sam da je neko htio mene ili njih od ovih, da su oni ispred lokala. I do... Čak ja u jednom momentu kažem Crncu Šišku, ispali dva patrone u izlogu, nek padnu svi izlozi dole. Da napravimo paniku kao uzvratna vatra da nas ne pobiju. Jer mi smo na otvoreno uz izlog u mračnom lokalu, a mi se vidimo unutra, napolje ne vidimo ništa. Ona terasa kamena ispod blokova. Ja prilazim i on kaže meni Raša, ne, nije, ja sam, kaže, u krivu. Šta se dešava kad ne znam? I on, gdje si, brate, ranjen, gdje si? I Danilo ovako diže glavu i ovako, brate moj, brate. I krv iz usta. Ja dignem Danilu majicu odavde i zadrnem mu do vrata. I tražim rupu na leđima. Jer je on tako bio pod kosinom na izlogu. Nima. Gledam u ruke, gledam. I ja se presećam, ja sam mislio da je njemu metak ušao u usta. Njemu su bila puna usta krvi. I kad je on iskašljao tu krv, uvatio je mene za ruku, ja to nikad neću zaboraviti. I rekao je ovako, ako umrem, kaži Raši da da ime sinu Danilu. Šta se sad dešava? Kakve su to reči? Da li je to u onom šoku ranjavanja ili... neka prikaza, ja nisam znao čemu se tu radi. Drug mi je u nekom grobcu smrti, ali ja ne vidim ulaznu ranu. Meni je bitno da vidim gdje je ranjen, da znam kad... Raša. Kaže, pa brate, ustani, vata ga ispod miške. I diže ga i hoće da ga na silu postavi na noge. Međutim, njemu su noge paralizovane. To mi ne shvatamo. Ja ga ovako uhvatim za lice i ljubim ga. Kažem, batice, gdje si pogađen? On kaže, vrat, vrat. Boli me vrat. Ali on, polu ono, svest, pola nesvest. Nama suze idu. Ivana Čulov suze su. Labud kaže, kuku, šta napravi ste ljudi? Oni ljudi tamo hoće da izađu, a onaj crnac ih drži na nišanu puškom, kaže, nema izloženja. Kako izloženje? Oni hoće da ih drži tu kao taoce, da se krijemo iza njih. Sad, ne znaju. A ja sam još i napomenuo onaj što je ušao zadnji, možda i on pucao. Jer ja ništa ne znam šta se dešava. Ja pogledam jednu kao jabuka, hematom, i ovako pesnicu, ovako ovdje stajalo veličine pesnice, tu stoji veliko teknuće na vratu. Iz nje, pa verujte mi, malo krvi izlaz. Par kapi. Ja kažem, šta je ovo? Metak je vada ušao tu, kroz vrat, sišao u kičmenu, možda ni lide veće, nije izašao napolje. Ja sada shvatam, po iskustvu ovome, da mi nismo smjeli njega ni zadirnemo. Mi smo trebali, kako je u tom položaju,
ni to nismo smeli, da ga stavimo na ravan tablu stola ili neko šatorsko krilo. U tom momentu, šta je bilo najbitnije? Mi smo druga spasi, ovo ono, a brzo u kola on je odveden. Sada, šta bi prelomilo celu situaciju? Da je Danilo kojim slučajem tu umro. Mi nikada ne bi mogli Arkanu i njegovoj porodici da objasnimo da to mi nismo namjerno uradili. E, tu bi onda mi prerasli u življatore. Kako? A niste mogli nas tamo da nađete. Nije vam bilo dovoljno Mažestik, nije dovoljno što dolazite u naše lokale i tamo kog kikirezi se ponašate, nego ste morali da ubijete najbolje dete i sina i jedinca koji, u stvari njegov je brat poginuo, Danilov, pa je on ostao i ima neku sestru. To je bila tragedija porodična. I šta ti je odlučio? Kažem, beži glavom bez obzira. Sad je ovo neki drugi moment. Ajde, i ono da ratujemo oko lezi dole i ovo tog poniženja, može neko i da prođe, bilo 10 klinaca, pištolji, puške, niko nije povređen ozbiljno i to. Ovdje je život Arkanovog brata ili koga već u pitanju. I mi čekamo tih par dana u Beogradu da li će Danilo ostati živ. Saznajemo da on se budi sve, da ne predaje se Mandić i ja kažem, uf, dobro je, sad nam je malo lakše i mi odlazimo vozom. Prelazimo preko Horgoša, ja, Pica i Jimmy. Nas trojica, prelazimo granicu. Nepunih dva dana posle Mažestika pada prvi Laza Gamulin. Ja sam govorio, nemojte da idete na javna mjesta i nemojte da idete na mjesto gdje može da vas nađu ovi protivnici. A sad su bili svi protivnici. Ali neki su tu bili nebitni likovi. Tada je Gagi prvi put bilo šta i taj Pirke bilo šta, nešto veće uradili i to u ekipi sa Kristijanom, to je celo grad pričao i tako dalje. I ja sam im govorio, nemojte sad navući gledaj, nemojte da nas povataju, onda smo ovom poraženi. Nego sad da se držimo zajedno, svi bežimo koji kud da pređemo granicu, gore da osnažimo. Jer smo imali te sugestije od Juse, Čente i ovih od preko, dođite kod nas u Nemačku i mi negotivimo ove što ste vi polegali na pod, pa ćemo da se borimo. Vi udarajte, mi udaramo, snažite financijski i mi odlazimo u Nemačku. Ko vas prima tamo? Ja sam prvo shvatio Frankfurt, Čaldović, Rade, zvani Čenta. Odlazimo u Offenbach, hotel, ja, Pica, Jimmy. Gostoprimstvo na najvišem nivou. Ko vas dočekao u Offenbachu? Čenta. Čenta u Offenbachu? Čenta. Šta vam kaže Čenta? Koji hebe, tu su ovi, tu su oni, ima Crnogorac, oni uvijek imaju mozitet prema njima, ima ovih, ima onih. Mi to nismo shvatali tako. Mi ljude nismo poznavali. Nama nije bitno bilo ko je Crnogorac, ko je Srbin, ko je musliman. Svi smo bili isti. Evo se kriminalna crnici. Mi smo dobili, zbog upada u Mažestik, najozbiljniji problem u istoriji, ja mislim, srpskog kriminala, sa ozbiljnim likovima. I to je trebalo opeglati ili platiti za tu drskost. I čudo je da mi uopšte nismo nikada platili jednom sitnicom za to. Poslije toga, to se dan danas spominje. Ali niko nikad više nije, ni na mi na njih, niti oni na nas. Nego smo se godinama, posredstvom ljudi, možda su Bombona, Voja Pajković, Gane Ciganin, Dača Mutavi, oni su ti sa strane bili koji su rekli ajde bre, one deca, pa šta, ušli su, pa nikog nisu ubili, pa vidih na zapadu nam svetle obraz, mi smo tukli tecu, eltere, makroje, nastavili tu neku ljudinu. A šta ste radili na zapadu? Reketirali, upucavali ljude, otimali, provale, krađe, pljačke banaka, pljačke zlatara,
To je bio haos. Znači, mi smo imali sigurno po desetak krivičnih djela različitih, nema. To je se nije moglo postići da jedna ekipa, da smo se delili u 3-4 ekipe, pa kažu, ej, koliko ste vi dobri, pa ovi, pa ovi, pa se to talilo uveče, to je bilo toliko novca. Toliko nam je voda uši uša, da smo mi mislili da smo bogovi. A naprotiv, mi smo tonuli sve dublje u kriminal, i samo je sreća što ovi poniženi su prešli preko toga, pa nisu istarali u tome da nam kao je majko. A čekaj, vi ste samo sa ona ekipa. Vi ne slušate i ne priznajete prvenstvo ni Ljubi Zemuncu, ni Ćenti, nikome. Ne, njima da. Oni su bili za nas idoli. Fantastično, fantastično. I šta kaže za moju malu, ali je prošla. A što se mene tiče, 100%, ali naravno tu su i drugi kandidati, jel, pa treba sve uzeti u obzir. Možda i malo neki, kako se to kaže, neka vrsta podsticaja u vidu 200-300 evrića. Da li dobro čuje mito? Pa nije to mito, to je samo mudar poslovni potez, mislim. Mito. Daš, ovo je još jedan hoštapler. Idemo narde. Ne, niste me dobro razumeli. Ja sam mislio da ja to iz svog džepa, pa bože se... Ja i ti ćemo o ovome još razgovarati. Ja da platim, ja!